Aj, pomogni mi malo da zalijemo cveće, kako je suvo. Nešto ti Mislim, je brate, uvelo? nešto mi je uvelo, ne znam. Jedna mala kamera, jedna mala gitara i mnogo interesantnih ljudi. Danko Dan. Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Danko Rebrenović i nalazim se u Berlinu. A danas se družim sa fotografom Borisom Kraljem. Ćao! Ej, Danko, čao, čao. Dobrodošao. Ćao. Ćao. Boris je rođen u Göppingenu kod Stuttgarta, a roditelji su mu poreklom iz Slavonije i Vojvodine. Kaže da se u detinjstvu pomalo istideo svojih korena, dok je danas ponosan na njih. Sad sam ono skroz u jugofazonu, ali bez ono petokrake i titoizma ili tao, nego više jugo nostalgičan na neki kulturološki način, bih rekao. Ja želim da se da kažem da sam Jugo i da se to isto nekako akceptira, ali ako ne kaže da sam Srbin ili Hrvat, naravno, cool, sve je okej. Okay. Dok se ne mače politika ili religija, ja sam cool s time. Studirao je fotografiju u Berlinu. Radi sa brojnim modelima i modnim agencijama, a 2014. godine objavljuje knjigu fotografija My Belgrade. Korene svog detinjstva sam našao onda u Beogradu, u tom jugo duhu, pa sam 10 godina stalno išao za Beograda, slikam. Nisam znao šta u stvari slikam, to je bio kao neki osjećaj. E, kad mi mama zvala iz Stuttgarta, Göppingena, i kaže, ja Boris, izašao si na našim novinama i svi su me nazvali, ona je bila toliko ponosna, pa je onda kupila sve novine na stanici, znaš, i svi naši jugo ljudi, ono, na naslovnici Boris Kraj, slike Beograda. Jao, bilo je mnogo, mnogo. A dok sam radio to, šta ideš stalno na Beograd, šta tražiš pare, ostani ovde, napravi nešto, kakva umetnost, od toga se ne može živjeti. A onda kad sam uspio, naravno, hvalila se mama, prava jugo priča bih rekao. Gde je jugoslovenski duh kod tebe i u tvom životu? Svakako u muzici, stvarno, svakako u muzici. Nema ni jedan dan gde ja ne slušam našu muziku, stvarno ni jedan dan. Ja se sjećam, došla jedna drugarica iz Hrvatske i ona dođe, upala mi lepo tako narodno ujutro uz kaficu, ne znam, Mamulu slušam, ne znam nešto ili bilo šta i ona uđe meni u sobu i kaže, lepac ti je, ti stvarno slušaš to ujutro, pa ti si stvarno seljak. A ja kažem, hvala, jesam. Nadu Mamulu baš nemam u repertoaru, ali našli smo se kod ovog Evergreena. Ne, neću plakati, srce mi je puno radosti. Moja pesma. Mada uz knjigu Moj Beograd bolje ide Bajaga. Umeš krip bluz, kilometara 4-4-2 do Beograda. Malo je dalje Beograd od Berlina. Malo. Malo. Nije 442, ali... Ali... Često si tamo. Često. Volim da odem tamo, da pevam, slušam muziku, da se malo opustim, da, opustim dušu. A za opuštanje duše u Berlinu, tu je meditacija. Boris je u vreme pandemije otkrio ovu veštinu i školovao se za trenera, a meditira svakodnevno. Ja preko celog dana meditiram po 10 minuta, 5-10, dok hodam, dok se tuširam, dok jedem. I meditiranje znači više posmatranje svojih misli, a manje ne misliti na ništa. Sledi čas meditacije, a ako zaspim, tu je Čekić. Iako zaspom, onda je to isto mnogo onda nužno. Onda ih zvekneš Čekićima. Pa zveknem ih i dobar dan, dobro jutro, šta si zaspo, bre? Što hrčeš na meditaciji? Što hrčeš na meditaciji? Hoćeš mi da upropastiš celu klasu. Ljudi su se okupili, Boris je prigušio svetlo, pustio laganu muziku,
Vreme je dakle za posmatranje sopstvenih misli. Nisam zaspao na meditaciji, je li to dobro ili loše? Pa dobro, baš je super. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Hvala ti na druženju i lepo na meditaciji. Lepo što si bio, fajno ti na. Vidiš se.